promenio mi se život na bolje malo. Lavo, luda. Šta mu je? Sve se mijenja, šta će nama izmirenja. Dobro, okej, okay, bilo malo sam, kao što su rekli, umoran. Doputovao sam sa Australije, znači pre oko 36 sati, pa došli smo ovde direktno. I to valjda sve uradilo svoje, ali uglavnom ono, mislim da okej, okay, ipak. Da, to je odgovor zašto Aleksandar Josipovski nije dao svoj maksimum u šestom krugu Zvezda Granda. Đorđe David stao je u odbranu svog kandidata koji tvrdi da je mentor zahtevan i da traži red, radi i disciplinu. Ima neka tajna veza, da tu je, baš striktno se radi, odabiramo pesme to zvanično i onda radimo dugo vreme, znači to i sve tako da ide spontano, ono, ali super. Uglavnom je jedna jaka disciplina u svemu tome. Magdalena. Važi za najboljeg rokera u takmičenju, a da li barata sa narodnjacima? Pa da, pevali smo to, zarađivali dosta para, čalim se, ali znamo to da radimo, da. Da. Evo, ono, usput kad radimo sa bendom i nekad ono, dođe neka ideja takva da stavimo neke 3-4 dobre te stare pesmi, onda balansiramo isto, ona narod nas voli i ovako i onako. Sad ima i za mleko i za sve. Aleksandar je pred našim kamerama pokušao da opiše svoju popularnost koju je stekao učešćem u takmičenju. Oni kad niko ono, mislim, neko će da kaže ajde da se slikamo, ako nema niko ja kažem ajde da slikamo. Šalim se. Okej, okay, nismo baš najbolje razumeli, zato smo se odmah prebacili na priču o pobedi u Zvezdama Granda. Pobedu može da očekuje samo kad neko vidi da je to uradio, ali mislim da svako cilja kon toga, ali meni nije glavna stvar. Onako se malo opustimo, šta bude neka bude, ali uz pesmu je sve bolje naravno.